Poštovane nastavnice i nastavnici tehnike i tehnologije, dobar dan i dobrodošli na interaktivno predstavljanje udžbenika za 7. razred predmeta tehnika i tehnologija izdavačke kuće Klet. Meni je veliko zadovoljstvo što danas razgovaram, odnosno svi mi na neki način razgovaramo sa jednim iz autorskog tima. Dakle, kolega Nenad Stamenović je zaposlen kao nastavnik tehnike i tehnologije u osnovnoj školi Ivo Andrić u Beogradu, u Rakovici, a njegov, kako da kažem, koautor je Aleksa Vučićević i koliko znam, Nenade, vas dvojica jako dugo ste u stvari autorski tandem. Da, već dok je predmet se zvao tehničko i informatičko obrazovanje, tako da smo sad bukvalno nasledili tehniku i tehnologiju. Tako je. Mi ćemo nastaviti da razgovaramo o ovom udžbeniku koji nije potpuno novi, jer ono što je dobro ne treba menjati, ali treba usavršavati i Aleksa i ti ste u stvari dosta radili na tome. Sa svakim novim izdanjem ste osluškivali šta kolege kažu, šta ste vi novo saznali i to ste naravno u skladu sa programom nastave i učenja i obezbeđivali. Imam jedno pitanje za tebe. Da li tvoje iskustvo, šta kaže, koliko ima više nastavnica ili nastavnika tehnike i tehnologije? Mislim da nastavnica ima više. Više nastavnica? Da. Eto, ja sam mislila suprotno. Pa, mislim da je tako nekako ono što smo ranijih godina kad smo išli na prezentaciju udžbenika, da smo više sretali nastavnice od nastavnika, ali opet ima i nas nastavnika. Da, to znači da žene mogu sve. Slažem se. I da nema podele na ženske i muške, ni poslove, ni predmete. To nema. Tako je. Dakle, prošle godine smo krenuli sa ovim interaktivnim predstavljanjem naših udžbenika pod nazivom Vi pitate, autori odgovaraju. I negde se prošle godine pokazalo da je to u stvari jedan komforan način da vi kada je vama zgodno i kada imate vremena sednete i pogledate, poslušate u stvari ono što vaše kolege koje su predano na ovom udžbeniku radile, šta imaju da vam kažu, kako biste u stvari kompletirali svoje mišljenje koje je jako važno pre nego što uđete u proces izbora udžbenika. A početkom 2025. kreće proces izbora udžbenika za 7. razred, to je period korišćenja udžbenika od 4 godine, dakle na vama je i velika odgovornost. Ono što mi u izdavačkoj kući Klet, koja već 20 godina je u Srbiji i čini sve da bude što značajnija profesionalna podrška svakom nastavniku, tvrdimo to je da smo u stvari 100% podrška vama. Što to podrazumeva? Svako od vas ko koristi naše udžbenike dobit će svoj primerak, svoj udžbenički komplet da prosto ima kako bi se jednostavnije pripremao za nastavu. Pregršt dodatnih nastavnih materijala koji vam omogućavaju da vrlo efikasno i brzo se spremite za kvalitetnu nastavu. Testomat je nešto što smo već drugu godinu veoma aktivno uključili u našu ponudu podrške, dakle brojna pitanja za proveru znanja učenika. Ono što svi moraju da rade, a verujem da je retko ko oduševljen, to je vođenje pedagoške dokumentacije, to je jako odgovoran i obiman posao i mi već drugu godinu vam nudimo jedan veoma kvalitetan alat u formi pedagoške sveske, nešto više kasnije o tome i ono na što sam jako ponosna, dakle već 5. sezonu emitujemo za vas akreditovane stručne skupove u formi webinara e-obrazovnu akademiju. Nešto više i o tome kasnije, a ja bih sada zamolila Nenada da nam kaže koje su u stvari karakteristike štampanog udžbenika tehnika i tehnologije izdavačke kuće Klet. Pa neko, znači ono što bi krenuo od početka, znači sam udžbenik obiluje dosta materijala koji su u vidu tehničkih crteža koje je pogotovo za taj 7. razred onako karakteristično i potrebno, pošto ipak 7. razred je, da kažem, na neki način malo teži u odnosu na ranije 5. i 6. razred, zato što učenici dobiju i nove predmete, a i kreće njihova faza puberteta, pa onda sve manje imaju interesovanje za neke stvari. Da, u 7. razredu je hemija nova. Hemija nova i onda, doduše, mi smo dosta i povezani sa tim prirodnim, da kažem, predmetima, sa hemijom iz oblasti materijala,
sa fizikom, osnovnim pojmima, pritisak i tako dalje, koji se tiče samih, recimo, rada motora ili u saobraćaju i tako dalje. To je ono što bi bilo karakteristično da se kaže. Postoji dosta zanimljivosti i materijala koji učenik može da sazna nešto novo što nije, da kažem, vezano u potpunosti za samu oblast, ali neka zanimljivost tipa ako je pitanje u saobraćaj, da li je, recimo, kako je Mercedes prvi napravio automobil, kako je došlo do naziva Mercedes, zašto je, stvari, Mercedes-Benz preciznije, kad je napravljen prvi motor, koga je usavršio i tako dalje. Dakle, osnovne istorijske stvari. Jer generalno motor u zadnjih 100 i nešto godina nije ništa promenjen i samo se, da kažem, neki delovi menjaju, izbacuju se neka goriva nova, traži se neki ekonomičniji način potrošnje, tako da to su, da kažem, neke stvari koje su u udžbeniku karakteristične. Imam jedno laičko pitanje. Da li se razlikuje motor automobila koji kao energent troši gorivo, benzin, i motor automobila koji radi na struju? Veoma se razlikuje. Zato što u samom motoru, sus motoru, takozvan sa unutrašnjim sagorevanjem, se dešavaju neki hemijski procesi gde se gorivo, to jest goriva materija meša sa vazduhom, to jest kiseonikom, onda dolazi do zapaljenja radne smeše, pa se onda produkti sagorevanja moraju negde izbaciti, a to je ono što smeta našoj okolini, pošto su uglavnom to fosilna goriva. A kod elektromotora zna i zasluženje Nikola Tesla, zato što je on pronašao taj tip motora koji se kasnije koristi u elektroautomobilima, ali opet tu postoji problem što električna energija se dobije od, za sada, fosilnih goriva, kod nas barem, a u svetu je opet nuklearna energija koja opet nije baš nešto, oni jeste kažu da je čista energija, da od male količine, da kažem, ovog goriva dobijete veliku količinu energije, ali opet... Ali tempirana bomba. Pa da, pošto uvek postoji taj otpad, šta raditi sa tim otpadom. Ali generalno jesu bolji, čak su startni motori bolji. Mislim, možemo samo videti u saobraćaju, na tramvajima, to jest na elektrovozilama, tako da ih nazovemo, da su oni, recimo, startni u smislu da su brže razvijaju tu neku početnu brzinu, ali kasnije zbog svoje težine gube. Tako da, to je neka karakteristika elektromotora. To sigurno znači da u stvari na sedmaci su već prilično odrasla deca i sasvim može lepa polemika, debata da se povede upravo da ni ne shvate koliko su naučili o motorima ako krenemo da pričamo o tome šta koji motor donosi dobro, a šta loše. Dobro za onoga ko koristi i putuje brzo, a loše za sve nas koji praktično nakon toga udišemo sve ono što u stvari ostaje posle te lude vožnje. Oprosti, nastavi dalje. Ništa, pa mislim što se tiče elektromotora, oni se više obrađuju u 8. razredu, pošto tad je baš oblast cela koja se bavi elektronikom i elektrotehnikom, tako da se tu malo više priča o tim motorima koji se koriste i samim automobilima, ali postoji hibridni motori, to jest hibridni automobili koji koriste dva tipa motora, sus motor i elektromotor. I onda dok se kreće sa sus motorom, on na većim brzinama, manjim brzinama koristi elektromotor. To je, na primjer, nešto zanimljivo. To su čuveni hibridi kojih ima dosta, ali opet cena takih automobila je dosta viša nego obični sus motor. To je automobil. Da, ali to su opet, kažem, sve neke lepe teme koje u stvari nastavnik može da na neki način problematizuje i da se vodi razgovor gde u stvari svašta nešto u sve i ja sam sigurna da to naši nastavnici upravo tako i realizuju nastavu, ti pogotovo. Idemo dalje. Pa ono što bih istekao, u 7. razredu se prvi put pojavljuje priča o veštačkoj inteligenciji. Mislim, veštačka inteligencija, ma kako god okrenemo, ona je svuda oko nas. Mislim, ako uzmete bilo koji pametni telefon, vi tamo imate ili Siri, ili Gemini, ili Google Assistant koji vam na neki način može pomoći za neke stvari.
ili Alexa kod Amazona, tako da su to sve stvari koje se prvi put kad pomislimo o veštačkoj inteligenciji, to je to. Međutim, veštačka inteligencija je nešto malo, da kažem, šira, pošto je i u 7. razredu opisujemo učenicima na najosnovnijem nivou, znači na poznavanju. Ne znam šta je Turingov test, ko je bio Alan Turing, recimo, ali to su neke zanimljivosti koje učenik može da pročita u samom udžbeniku. Ne znam na koji način se, recimo, na nekom sajtu kad se prijavljujete, vi morate da ukucate određene podatke da bi sajt ili portal utvrdio da li ste vi čovek ili robot. Da uvijek imamo odborno pitanje da li si robot. Da, imate to i to se zove kapča i rekapča. Kada vi imate određeno vreme da, ne znam, prepoznate semafor, ako se ne varam, slike semafore, vi morate u određenom trenutku da pritisnete to. U slučaju da ne uradite to, onda se ponovno krene iz početka. To je recimo Turingov test, koji je Alan Turing napravio 1950 i neke godine, što je onako zanimljivo i dan danas je ovako u funkciji, jer jednostavno na osnovu toga se i utvrđuje da li je nešto veštačka inteligencija ili prava. Ali sad možemo vidjeti i u saobraćaju, u svakodnevnom saobraćaju da su po gradu postavljene kamere koje prate saobraćaj, snimaju tablice, snimaju vozača i na taj način onda meri čak i brzinu, pa onda to su takozvane pametne kamere. Da, nadrljala sam više puta od pametnih kamera. Pa, to i kažemo. Mislim, generalno svuda. Sa neke strane, te pametne kamere su dobre, jer mogu da prepoznaju rizičnu situaciju, ne mora da bude to u saobraćaju. Može, ne znam, kad je bila olimpijada u Londonu, da su tada razvili te kamere da bi se potencijalne opasne situacije, kad se skupa grupa ljudi, pa da se prepozna potencijalne bezbedne osobe i tako dalje. Tako da se to polako, ali u velikom, ali nije to samo čista kamera, nego to i softver koji podržava to šta kamera radi i prepoznaje, to je upoređuje. Isto kad je bio, recimo, za vreme COVID-a je dosta bilo dobro koristiti AI, to je pametno, to je veštačku inteligenciju, da od gomile, ne znam, snimaka pluća, on uporedi i vidi razvoj trenutnog stanja, da bi mogo da kaže na koji način može da se ta reši situacija. To su najbanalniji primjeri, a da ne pričamo sad u tehnici koliko ima uticaja. U automobilu, recimo, sistem koji prepoznaje saobraćajne znake, pa vas upozorava da ograničite brzinu, pa ne znam, sistem za pametne saobraćajnice u zavisnosti od protoka vozila ubrzava ili usporava saobraćaj, tako da imamo široko korišćenje, ali opet moramo biti obazrivi sa korišćenjem takvih stvari. Tako je, da. Štampani udžbenik, prvo, meni je sve ovo jako interesantno o čemu nas dvoje razgovaramo. Sigurna sam da u stvari i nastavnice tako razgovaraju sa svojim učenicima i dosta interesantnih aktuelnih tema, dakle potpuno životnih, jer i mi odrasti prilično debatujemo o veštačkoj inteligenciji, da li će nas savladati, na koji način da je koristimo, a ne ona da upravlja nama. Tako da vrlo, vrlo u stvari zanimljivi životan je ovo predmet i prilika da u stvari nastavnici decu uvode u savremeni život, savremenih i tehnologije i svega. Ono što, dakle, kao što je meni interesantan ovaj naš razgovor, tako oni koji koriste ovaj udžbenik znaju da on jeste interesantan i podsticajan na razgovore sa učenicima, a kolege koje nisu do sada koristile, sigurna sam da upravo kroz ovde, vidim i u marginama, ima dosta izdvojenih delova. Dakle, šta čini tu, kako da kažem, tu dodatnu aparaturu uz udžbenik, pored sadržaja, što je korisno za učenike? Postoji konstitucijski kompleti koji su sastavni deo samog udžbenika, jer učenici razvijaju tu finu motoriku koja će im trebati za bilo koji posao da se bavi. Recimo, ako je kuvar, kada bilo šta krene da radi rukama, on mora da koristi nož i neku hranu koju mora da isecka. Ako nema razvijenu tu finu motoriku,
može da se desi svašta, ali to se razvija, pošto u samim kompletima postoji različiti delovi koji se sastavljaju i da bi se dobila neka, to je da bi se povezalo teoretski deo nastave sa praktičnim delom. Tu su različite vežbe, tipa dinamometar za ispitivanje momenta sile, pa recimo elevator za povezivanje sa transportnim uređajima, zupčanici, reduktori, multiplikatori, znači to su sve neke vežbice koje mogu da koriste učenici da bi lakše shvatili ono što se iz teoretskog dela izučava. Udžbenik ima i preporučene vežbe, je li tako? Da. A ono što u stvari, eto, sama reč kaže tehnologija, tehnike i tehnologije, dakle, dostignuća nove tehnologije i pametnih telefona, koje sada gotovo svi učenici imaju, iskorišćeno je da se ponude sadržaj putem QR koda, je li tako? Šta se u stvari krije iza QR koda u ovim štampanim udžbenicima? Pa, to su kratki, da kažem, zadaci od nekoliko pitanja gde učenik može da proveri i da usvoji svoje znanje, to je da proveri koliko je savladao i koliko je upamtio određene oblasti i jednostavno odmah dobije rešenje da li je to dobro radio ili nije, može da ponovi više puta i na taj način da utvrdi. Ali pored QR kodova imaju samom udžbeniku dosta vežbi koje su bitne za recimo u tehniku crtanja kod takozvanih aksonometrijskih načina prikazivanja premeta, pa ne znam, ortogonalne projekcije, to su neke vežbe gde učenici imaju dosta primjera i oni na osnovu toga recimo u svojim sveskama vežbaju te crtanje, što je onako za 7. razred karakteristično. Da, kako crtaju? Baš malo pre si spomenuo tu finu motoriku. Ja se sećam da sam ja i u srednjoj školi i u osnovnoj školi imala onu veliku svesku bez linija, što bi se reklo, pa smo crtali one okvire i margine i ostalo. Kako se snalaze današnja deca sa grafitnom olovkom, lenjirom, šestarom? Kako u stvari te crteže koje treba? Imate i taj deo, je li tako, u ovom programu? Kakvi su im crteži? Pa zavisi od učenika do učenika. To je, ako su učenika, mislim, kao i sve što se u životu radi, morate vežbati. Tako je. Jer samo crtanje nije nacrtam liniju i da kažem da je to nacrtam. Dakle, to mora da imamo, da znamo da koristimo pribor za tehničko crtanje. Ne znam, trougaonik, lenjir, te kombinacije, da obučemo paralelne linije. Mislim, mi ih to obučavamo još u 5. razredu, pa u 6. a u 7. da kažem nekako je vrhunac, pošto je mašinstvo dosta precizno i onda imamo tih dosta trodimenzionalnih, to jest aksonometrijski crteža i ortogonalne, to jest 2D crteža, te oni moraju, pored toga što nacrtaju, da razmišljaju kako bi on izgledao kada se posmatra u određene strane, to su takozvane pravougle projekcije. Ali jednom sad sam baš skoro radio, tako da ima nade. Tako da učenici su dobro, ali opet kažem, zavisi od individualne karakteristike učenika, da li želi da nauči ili jednostavno samo da prođe razred. Da, tako je. Dakle, udžbenik tehnika i tehnologija izdavačke kuće Klet za 7. razred je unapređen, značajno unapređen u odnosu na prethodno izdanje i zajedno sa, ali ne i obavezno, konstruktorskim kompletom čini u stvari da vrlo lepo i kvalitetno može da se savlada ono što je predviđeno programom nastave i učenja. Vraćamo se nas dvoje na razgovor jer imamo i pitanja i konstatacije naših kolega koji su listali ovaj udžbenik nedavno. Dakle, kada kažemo da smo 100% podrška nastavniku u profesionalnom smislu, to znači da vam nudimo dodatne nastavne materijale, vi morate da planirate nastavu, a mi vam nudimo predlog globalnog plana, operativnog plana i dnevnih priprema. Svi oni su u Word varijanti, možete da ih preuzmete, korigujete ako imate potrebu za tim ili da ih koristite onakve kako su
su ponuđeni. Ono što je novina od prošle godine, to je testomat kojim u stvari nudimo pregršt pitanja, testova za proveru postignuća učenika. To ne mora uvek biti za ocenjivanje, može biti i za neki vid ili samo evaluacije ili neko lagano testiranje na početku časa ili na kraju određene oblasti da se vidi u stvari gde su i dokle su učenici stigli. Vođenje pedagoške dokumentacije, jedna značajna obaveza i odgovorna obaveza i od prošle godine smo vam ponudili pedagošku svesku kao mogućnost elektronskog beleženja svega onoga što od vas zakon očekuje, odnosno što je propisano da se pedagoškom dokumentacijom evidentira. Jako je važno da znate da smo krenuli od definisanih ishoda, predložili podishode i brojne aktivnosti koje učenici treba da obave kako bi ostvarili taj predviđeni ishod. U slučaju da smo neku aktivnost, pogotovo u ovom predmetu koji je specifičan, izostavili, postoji opcija nešto drugo, dopišite sami šta je to što je taj konkretan učenik uradio i na putu dolaženja do i ostvarivanja predviđenog ishoda. Ono na što smo jako ponosni što se ove platforme tiče, što nam je zaista onako bila jedna, kako da kažem, dilema i predmet za jednu konstruktivnu diskusiju, bilo je kako da sačuvamo podatke o ličnosti, odnosno kako da čuvamo podatke o svakom detetu, jer znamo koliko je to klizav teren i došli smo do rešenja da apsolutno ni na koji način mi koji praktično upravljamo platformom ne možemo da dođemo do podataka nikakvih, a kamoli o podacima o učeniku. Kako smo to postigli? Dakle, imate dokument u Wordu koji ima tabela sa veoma instruktivno veoma kvalitetno vođena i vi u stvari svaki taj Wordov dokument imenujete imenom učenika i čuvate ga na sebi bitnom i bezbednom mestu i te informacije delite sa roditeljima učenika, odnosno sa eventualno pedagoškom službom ako je to neophodno. Ono što je jako važno, zbog različitih vidova izveštavanja, pedagoška sveska, odnosno ovaj način elektronskog vođenja pedagoške dokumentacije, daje mogućnost da izvezete u Excel sve ono što ste beležili i da u stvari onda pravite izveštavanje na način kako to za tim imate potrebu. E-obrazovna akademija je u stvari, peta sezona je krenula, to su akreditovani stručni skupovi i koje mi u stvari vama nudimo u saradnji sa profesionalnim novinarima i voditeljima, ali i veoma zanimljivim sagovornicima koji nisu uvek usko stručna obrazovna tema, već i priče iz zdravih stilova života, iz opšte kulture i 330.000 vas, naših korisnika, su za već 5. godinu pohađali ove naše akreditovane stručne skupove, tako da se ja jako radujem i čekam evaluaciju, pošto vas naravno pitamo, jer nama je uvek važno šta imate da nam kažete. Imate čak i priliku da kada završimo sezonu obrazovne akademije kažete svoje utiske i predložite neke teme za narednu sezonu. Mi se trudimo da uvek to u najvećoj meri i iskoristimo. A ja ću se sada vratiti, Nenade, na pitanja naših kolega nastavnika. Ivan Mladenović iz škole za osnovno i vjerojatno srednje obrazovanje Carica Jelena iz Niša kaže: udžbenik prati nastavni plan i program. Odgovarajućim metodama i rečnikom, primerenim zadacima, podstiče učenika na rad i logičko razmišljanje. Pisan je jednostavnim stilom i prilagođen učenicima. Na početku lekcije postoji uvod sa zanimljivostima, što je važno, i nepoznatim rečima i na kraju podsjetnik i provera znanja koja dosta može pomoći učenicima u savladavanju gradiva i nastavnicima prilikom ocenjivanja. Veliki broj ilustracija, slika i crteža, dok su zadaci formulisani u formi problema i na taj način podstiču samostalnost, kreativnost, logičko mišljenje i produktivnost kod učenika. Vizuelno, udžbenik je estetski privlačan i doprinosi motivaciji prilikom učenja. Preporuke:
Prilagoditi udžbenik i učenicima koji se obrazuju po individualnom obrazovnom planu, osmisliti materijale za inkluziju. Koristiti jednostavne, jasne ilustracije, crteže, fotografije sa što manje detalja u većem formatu i tako prezentovane na jednom papiru da bude samo 1 do 3 slike, odnosno ilustracije. Kako je tvoje iskustvo u radu sa učenicima po IOP-u? Pa učenici koji rade po individualnom obrazovnom programu, pre svega moramo da vodimo računa koji oblik individualizacije se radi, jer na početku godine kada se odobri individualizacija ako je u recimo drugog nivoa ili IOP 2, tu onda imamo zadatak da pravimo individualni plan posebno za tog učenika i da prilagođavamo. To je prvo je prilagođeni program, pa ako ne uspe da uradimo to, onda prilagođavamo sve dok učenik ne savlada te najosnovnije stvari koje se tiču, da kažem, našeg predmeta. Tako da, opet, kolega jeste donekle u pravu da nemamo mnogo materijala, ali opet je to svaki učenik individual za sebe, pa moramo da prilagođavamo takvom učeniku. Ne možemo gledamo u globalu za sve učenike da bude isto. Tako je, jer u stvari po IOP-u radi se sa onim učenicima koji imaju potrebu za dodatnom podrškom. A dodatna podrška se osmišljava u dogovoru sa interresornom komisijom, sa roditeljima, sa pedagoško-psihološkom službom, isključivo u odnosu na to kakve su potrebe za dodatnom podrškom tog deteta. To je jako individualno i zaista potpuno nemoguće da u stvari mi damo neka rešenja za imaginarno dete. Ali u svakom slučaju verujem da kolega će imati podršku i svoje pedagoško-psihološke službe u školi ako ima decu sa potrebom za dodatnom podrškom. Biljana Ivić iz osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Obrovca kaže: udžbenik prati nastavni plan i program predmeta, prilagođen je uzrastu učenika, savremen i zanimljiv. Hvala. Da, hvala i u Aleksino ime, je li tako? I čitavog tima uredničkog i autorskog. Nastavnik Zlatko Pavelić iz osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca kaže: da li je moguće u udžbenik za 7. razred u oblast saobraćaj ubaciti još neke odredbe zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, prvenstveno zbog takmičenja šta znaš o saobraćaju? Ja mislim da je trenutno izašao vodič o primjeni, da kažem, nekih odredaba saobraćaja, ali koliko sam vidio i da saobraćajni zakon se nešto dorađuje, pa će biti nekih promjena. Tako da bi jednostavno može potražiti ili na internetu ili u lokalnom MANUSS klubu ako postoji ili eventualno Da li svakako postoje platforme koje u stvari sva zakonska akta imaju potpuno otvoreno i dostupno, tako da, jer zakoni se menjaju, pravilnici se menjaju i prosto nije ni primereno. Mi smo naravno i standardi za izradu udžbenika propisuju i obim. Tako da ne možemo praktično preslikati zakon i neke zakonske odredbe, ali definitivno nastavnik pored svega onoga što zna specifično mora prosto poznavati i aktuelnu zakonsku regulativu. Zoran Stojanović iz osnovne škole Vuk Karadžić iz Vitoševca kaže, sugeriše: u lekciji podsistemi kod vozila drumskog saobraćaja potrebno je detaljnije opisati sisteme, njihove delove i princip rada. Komentar: prilično je teško učenicima 7. razreda objasniti gradivo iz oblasti mašinstva, jer sa mašinstvom nemaju neke značajnije dodire u svom uzrastu. Sve im deluje apstraktno. Međutim, autori su pronašli odgovarajući način kako da učenicima približe gradivo, tako da bude jednostavnije za shvatanje, a da ipak ne bude šturo i nedovoljno za obrazovanje u ovoj oblasti, sve pohvale. Ja bih rekla da su ovo generalne bile primedbe za ovaj predmet, a iz ovoga što je kasnije rekao kolega Zoran, da ste vi u stvari ostvarili taj cilj i tu potrebu svih nastavnika da pokrijete što veće potrebe.
Nenade, mnogo ti hvala što smo danas razgovarali o svemu ovome. Nenad je inače osoba koja je prilično aktivna u podršci svojim kolegama na brojnim seminarima, obukama, tako da zaista smo ponosni što si deo našeg tima autora izdavačke kuće Klet. Poštovani nastavnici, pred vama je zadatak da birate udžbenike za svoje učenike. Sigurna sam da umete i da ćete izabrati najbolje. Ono što želim da vam najavim, to je da ćemo u drugoj polovini januara krenuti širom Srbije na akreditovane stručne skupove koji neće biti iz oblasti tehnike i tehnologije, ali će biti iz oblasti koja je jako važna za nas sve kao nastavnike. Želimo sa vama da budemo u kontaktu stalno, zato što nam je vaše mišljenje važno. Pišite nam, kada se sretnemo, obratite nam se i zaista je veliko zadovoljstvo sarađivati sa vama. Hvala vam puno na pažnji, vidimo se skoro negde u Srbiji.